Predsedniče, koristit ću vreme šefa poslaničke grupe. Poštovani narodni poslanici, poštovani građani Srbije, da obavestim članove Srpske napredne stranke i one koji su podržavali tu stranku da je u toku samouništenje Srpske napredne stranke. Mi vas nećemo ometati u tome. Nećemo vas ometati u tome jer je to preduslov da izgradimo društvo u kome postoji nezavisno pravosuđe, u kome postoje institucije i državu u kojoj nema političkih moćnika koji su iznad institucija, u kojoj nema onih sudija, tužilaca, policajaca koji će postupati po nalozima političkih moćnika iz vlasti, obračunavati se sa političkim neistomišljenicima, a institucije spavati za to vreme kad god treba da se procesuira ili da se bave sa nekim ko upravlja državom Srbijom i vrši vlast u poslednjih 10 godina. I znate šta? Što se tiče ovih ustavnih promena i ovih zakona, kao prvo, uvažena ministarko, treba da znate da je proces pokrenula nelegitimna skupština u kojoj nije bilo opozicije kada je referendum pokrenut i kada su usvojeni zakoni. Dalje, svi, uključujući i vas, koji danas činite institucije i ćutite na urušavanje i potpuni slom institucije u državi Srbiji i pravosuđa, ste direktni saučesnici. Doći će vreme za podvlačenje crte i svođenje računa. Svi će odgovarati. Ko je profesionalno obavljao svoj posao, nema čega da se boji. A ko nije, i te kako da će trebati. A ja ću vam sada reći kako izgleda vaše pravosuđe. Čiji ste vi ministar? Pa reći ću vama, slušajte, polako, nemoj da ste nestrpljivi toliko. Dakle, svaki put kada upirete prstom u bilo koga ovde u opoziciji i govorite kako su ukrali, kako su kriminalci, kako su izdajnici, šta god kažete, kako su prekršili zakon, a vi 10 godina vladate, pa pljujete sami sebe, govorite o vašoj nesposobnosti, govorite o tome da institucije ili ne postoje i ne mogu da pohapse sve nas ovde koji smo, kako kažete, lopovi pojeli u zemlju, ili sve lažete, ali vi sve lažete. Jer da ne lažete, neko bi odgovarao za nešto. I kad prozivate mene, i kad prozivate druge moje kolege, vi u stvari ne shvatate da sami sebe omalovažavate. Ovo jutros govori o meni tu, o nečemu što nema nikakve veze sa mnom. O predmetu gospođa ministarka, za koji sam ja osudio sve dnevne listove koji su lagali na taj način o meni i moje porodice. I predsednik države, zajedno sa njima, pokazuje svu svoju nemoć i na jedan bedan način citira Srpski telegraf iz 2017. Pazite, iz 2017. To je odgovor predsednika države na sve što sam mu rekao o Kosovu. Citira ovaj tekst iz 2017. i kaže, on je ukrao, on je lopov. Pa to ne može u državi gde postoje institucije i gde predsednik ozbiljan i dostojan svoje funkcije, koji će da uvaži presudu pravosnažnu u ime naroda, a ne da se bori protiv političkih neistomišljenika lažima. Ali zato sa druge strane, kada ste vi u pitanju, kada su u pitanju nosioci najvećih funkcija vlasti danas u državi, e tu se ćuti. Tu opozicija kleveće, laže, izmišlja. A znate zašto? Pa zato što nema ni jedne institucije da da odgovor. Evo, na primjer, vi ste ministarka pravde. Jeste se zainteresovali šta se dešava u Boru? Kada Kinezi ulaze u privatne posede, njive, šume, kuće, bespravno. Kada katastar preko noći privatne imovine građana Srbije uknjiži na Ziđin. A onda vi kažete, pa evo, žalite se, tužite, pa ćete se izboriti za vaša prava. Ili kada u Aleksandrovcu
građani protiv direktora armature podnose krivične prijeve, ali se on zna, za njega se zna da je on pod zaštitom Srpske napredne stranke, pa sudije, jel te, ne mogu da reaguju, ćute, prebacuju s jednog na drugog. Ste razmišljali o tome? Ali možda je to vama daleko. Ja ću sada pređe malo bliže, u vaše najbliže okruženje. Ne znam da ste ministarko pravde, kad ste prihvatili tu funkciju, čuli ko je vaš kolega Siniša Mali. Ili ste možda čuli kada je u ovoj državi Srbiji nastao potpuni slom pravosuđa i institucija koje je režim Vučića bacio pod noge. Znate kad je to bilo? To je bilo 24. aprila 2016. godine, kada su tokom izborne noći u centru Beograda porušene nečije privatne kuće i nečiji privatni objekti. Do dana današnjeg ova država bez institucija nije rekla ko je kriv za to. Predsednik države je rekao da su odgovorni neki iz vrha beogradske vlasti. Ko su ti ljudi? Siniša Mali, bio gradonačelnik. Ste pitali nekog? Znači, tada je nastao slom države. Sve što je nastalo posle toga je samo posledica. Znate, taj ministar Siniša Mali, koji sedi kod vas, je čovek koji se hvalio, imate svedočenja njegove rođene žene. I ja ću citirati šta je rekao ako niste upoznati, da bi znali možda nešto pokrenete. Kaže, imao sam problem. Neki nisu hteli da se isele. Organizovao sam akciju raščišćavanja, došli su ljudi usred noći, malo smo tamo nešto polupali, ništa strašno nisam uradio, ali ja sam to sve organizovao, ja sam sproveo akciju. Znate, taj isti ministar, takođe svedočenje njegove žene, bivši suprug je naterao da potpiše lažnu prijavu, namenjenu agenciju za borbu protiv korupcije i 95.000 evra, da kaže kako je to nasledstvo njenog oca. Advokat Siniše Malog, Igor Isailović, ili ga poznajete? To je jedan od konsiljerea mafijaškog režima. Ili ga znate ko je? Igor Isailović, njegova kancelarija. Evo, on je zvao ženu Siniše Malog i rekao da mora tu izjavu da potpiše kako ne bi imao Siniša problema sa agencijom za borbu protiv korupcije. Dalje. Znate, takođe, za tog čoveka njegov kolega i njegova žena kažu da je sa nekim Dabićem još 2012. godine učestvovao u kupovini 24 nekretnine vrednosti oko 5 miliona evra u Bugarskoj. Ste čuli za to? Tada je bio u Lukoilu. Ili ste čuli možda za izveštaj uprave za sprečavanje pranja novca Siniši Malo? Pročitali to nekad? Niste, evo ja ću vam pročitati. Izveštaj uprave za sprečavanje pranja novca kaže: Mali je pod kontrolom imao najmanje 45 računa u različitim bankama u Srbiji, a u trenutku kad je uprava sastavila izveštaj, 17 računa na svoje ime, najmanje jedan se vodio na njegovu konsultantsku firmu, uplaćivao je desetine hiljada evra nepoznatog porekla na svoj račun, račun svoje supruge i svoje dece, iz offshore zona britanskih devičanskih ostrava, Lihtenštajna, Švajcarske i Hong Konga. Jednim fiktivnim poslom Siniša Mali je sebi uplatio 525.000 evra sa računa u Švajcarskoj banci na račun u Srbiji. Znate, kad pravosuđe bude nekad postupilo po ovim prijavama institucija u Srbiji, onda ćete moći da kažete da nešto radite. Dalje. Kaže predsednik države, nešto sam se ja ućutao oko Jovanjice. Nisam se ućutao ja. Ućutala se država. Jel znate, poštovana ministarko, da dve godine ne može da se održi pripremno ročište za Jovanjicu 2? 18 puta je odlagano. Znate za to? Jel znate možda za to da je cela vlast na čelu sa predsednikom države branila Predraga Kuluviju? Evo vidite, ja ću malo da vas podsjetim, pošto kažete da ja ne pričam o tome. Ovo je Aleksandar Vučić na privrednom forumu u Moskvi zajedno sa Predragom Kuluvijom. Evo i fotografija Aleksandra Vučića na istom forumu sa Predragom Kuluvijom iza njega. Ovde je govori i kleo se da nikad čoveka nije vidio ni upoznao. Možda je ovo neka montaža, proverite vi to. Ali nije on jedini. Evo ovde imate ministra još jednog, odnosno sad je šef BIA, napredovao je. Aleksandar Vulin.
Znate, kod vas, ko više prekrši zakon, ko više ukrade, ko je veći kriminalac, on više napreduje. Evo ga, Vulin sa Koluvijom, bere paradajz na Jovanjici. I Rotkvice, izvinjavam se, dopunj. Evo i direktora Agencije za borbu protiv korupcije, vidite, Sikimić. I on je kod njega. I ona Jovanjic. Isto na Jovanjici. Evo i Babića, evo Dragomira Petronijevića. Svi su tu. I Predrag Koluvija u prostorima Srpske napredne stranke. Znači, čovek koga je obezbeđivala njegovo imanje i proizvodnju marihuane, BIA, VOA, VBA, MUP Republike Srbije, SAJ, znate, predsednik države je ovde rekao da je Bratislav Gašić kao šef BIA razgovarao i komunicirao sa Koluvijom. I? Šta se desilo? Je li ga neko saslušao? Ne, postoje šef MUPA. Jeste saslušali Mirka Škera možda iz BIA? Ste pitali njega šta je on radio sa ovima iz drugih institucija? Niste. Ćutite, a predsednik kaže, pa nema veze. Šta ima veze što je imao tonu droge? Nije nikog ubio. Pa šta? Jel te? Pa to može samo u privatnoj državi Aleksandra Vučića, ali nije nasledio. Nije ovo njegova država. Zapamtite to. I svi vi koji ćutite na takve stvari. Đukanović koji je direktno uključen u izbor tužioca, koji je ovde predsednik odbora za pravosuđe, zastupa to Koluviju, radi mu kampanju po medijima, pa to ni u Kolumbiji se nikad nije desilo. To ne postoji nigde, osim u razvaljenoj Srbiji. Je li vam palo na pamet možda da se zapitate nekada, Telekom je državno preduzeće? Ste čuli za akviziciju Telekoma? Kada je Telekom 500 miliona široko bacio para građana Srbije, 500 miliona evra, pola milijarde evra, na kupovinu nekih malih kablovskih operatera. Naprimjer, Kopernikusa. Ste čuli možda, radila je to i državna revizija kontrolu. Kaže, cena koja je isplaćena Kopernikusu, 195 miliona evra. Kapital, 10 miliona evra, obaveze, 30 miliona evra. Ukupna imovina 40, plaćen skoro 200. Ili Radius Vektor, plaćen 110 miliona evra, kapital ukupan 4,5 miliona evra. AV, kom i tako dalje. Jer vi shvatate da treba da štitite državnu imovinu i građane Srbije. I državu. I državu. Šta vi radite? Ko se bavio time? Ja podneo krivičnu prijavu protiv toga i drugi moje kolege. Je li neko postupio? Nije. Niko, jer ne postupate po tim prijavama. Odnosno, ne reaguje niko na te dokaze. Jeste čuli za Millennium Team? To su oni koji su rušili objekte u Savamali. Znate, to je firma, gospođo, koja danas privatizuje celu Srbiju i koja ni jedan jedini posao nema na tržištu, osim sa državom. Sve poslove dobije sa državom. A krenuli su tako što su poručili Savamalu, Siniša Mali im bio konsultant, njegov brat Predrag Mali šetao njihove automobile i živeo u njihovim stanovima, i Millennium Team sada kaže šta, gde, košta. Je li vam palo na pamet da nekada proverite kako se dodeljuju gasifikacije po Srbiji? Da li ima tendera, da li su ispoštovane procedure? Gde su ti tužioci? Stotine miliona evra su ugovoreni poslovi. Nezavršene gasifikacije, pare se daju napred. Je li neko ispitivao to? Ćutite. Ćutite ko zaliveni. Jel ste se bavili time kako je Millennium kupio Vranjsku banju za 2,5 miliona, a Ministarstvo privrede bespovratno mu dodelilo 10 miliona evra. Bespovratno 10 miliona, a platili 2,5. To je uspešno vođenje kompanije po naprednjačkom receptu. Ili kako su kupili Institut Gošu, Institut Jaroslav Černi, kako rade sve poslove sa železnicima, EPS-a, Srbija gasom, da vidite kako to funkcioniše. Beograd na vodi, oni grade i Beograd na vodi, da ne zaboravim. I naravno nacionalni stadion, ko drugi da gradi za stotine miliona evra nego Millennium Team, ali su isto tako i kupili vinograde Navipove u Leskovcu. To su oni, znate, koje je obilazio predsednik Vučić i slikao se u tim vinogradima. Pored toga, kažete ovde, gospođo, i ovi koji brane Belivuka, jeste čuli za ubistvo na šinama koje se dogodilo od 2017. godine? Ubijen je Vlastimir Milošević. Znate ko je za to optužen?
Belivuk, ova grupa sada. I znate kada je opozicija govorila o tome? I 18. i 19. i 20. Govorili o Belivuku. Govorili o vezama Dijane Hrkalović sa kriminalnim klanom. Nenada Vučkovića žandarma koji je komunicirao sa Belivukom. Novaka Nedića koji je komunicirao sa Belivukom. Komunicirali su oni sa Koluvijom. Kad se vozila droga, UKP stavljao tablice na Koluvijin automobil da ih niko ne bi zaustavljao. Znate za to? Ne, setili ste se Belivuka onda kad ste se s njim posvađali. Pa nije on nastao sad. On je nastao 2016. godine. Pa biste sad voleli da kažete ne, Belivuk je vaš. Čiji? Čiji naš? Kad je on nastao? Kad se govorilo o njemu? O čemu pričate vi? O čemu pričate? Pa pokrite se po glavi, ćutite. Sramota. Ljudi su ubijali ljude godinama, ćutali ste. Bija ih pratila, kamerama snimali kako ljudi ulaze iz kuće, izlaze i ćutalo se. To je vaše pravosuđe. I znate, da vas obavestim još jednu stvar. Ja sam podneo krivičnu prijavu protiv Miloša Vučevića, takođe vaš ministar, za lažno prijavljivanje i ometanje pravde u slučaju Jovanjica. Kad se na jedan lažni i sraman način zloupotrebili tužilaštvo, da vam bude servis, da bi imali osnov da tužite mene, da dokažete da nije Andrej zvao Predraga Koluviju. I to tako što i sami policajci koji su radili istragu kažu da jedan telefon nije mogao da bude veštačen. I nema veze, ali je to lažno prijavljivanje. Nema odgovora, nema ničega. Podneo sam krivičnu prijavu sa kolegama protiv Ane Brnabić, Zorane Mihajlović i Irene Vujović. Zato što su na vladi Republike Srbije prekršili direktno zakon, usvojili prostorni plan za Nedeljice i za Rio Tinto suprotno važeći zakonskoj regulativi i procedurama. Ništa. Podneli smo prijavu protiv Millennium tima. Znate koliko smo odneli za puna kolica papira protiv Millennium tima? Niko nije rekao nikada reč, niti se javio. I sada, sve ovo što se priča o vašim ministrima, o vašim funkcionerima, znate, kad neko vrši vlast, on treba da bude primer za druge. A ne da kaže, držite lopova, mi smo ispravni, ali ovi iz opozicije su lopovi. Oni kradu, oni su ovo, oni su pljačkali i tako dalje. A ministri, a direktori mogu da rade šta god hoće. I to je moguće samo u zemlji u kojoj nema pravosuđa, u kojoj nema vladavine prava i u kojoj su razorene institucije. I time završavam, gospođo ministarka, slušajte me dobro. Kad u jednoj državi nepravda postane zakon, onda je otpor obaveza. Hvala.